Živela vojska Srbije! Živela! Živela Srbija! Živela! Poštovani pripadnici Vojno-tehničkog instituta, svi vi koji ste svojom upornošću i svojim znanjem ovo veliko, ovo slavno ime srpske industrije i srpske nauke učinili tako velikim i tako slavnim. 70 godina značajan vremenski period u kome se promenilo sve. Od zemlje koja je VTI osnovala, ideologije zbog koje je nastao, menjale su se imena armija, menjali su se zadaci, menjala se tehnologija, ali se izgleda do dana današnjeg nije promenila samo jedna stvar. Nije se promenila stručnost, kvalitet i vrlina ljudi koji u Vojno-tehničkom institutu rade. Ima bez svake sumnje i bolje tehnike, ima bez svake sumnje i skupljih mernih instrumenata, ali bez svake sumnje nema tako kvalitetnih ljudi u takvoj zemlji. U zemlji takve veličine, u preduzeću takvog budžeta, ne možete naći primer da je negde u svetu neko postigao toliko rezultata sa tako malo novca i s tako malo kapaciteta. U ovih 70 godina promenilo se sve i ja vas i ovde molim da se i u narednih 70 godina nikako i nipošto ne promeni ovo o čemu govorim. Kvalitet ljudi, upornost i strpljenje sa kojim se ide do uspeha, kvalitet i strpljenje sa kojim se stvara nova vrednost. Ali niste vi običan institut. Niste vi samo još jedna od organizacija, preduzeća koja okuplja vrhunske stručnjake koji stvaraju naoružanje, vojnu opremu. Vi ste nešto više. Vojno-tehnički institut je srce jedne velike i slobodarske vojske. Kad nešto stvarate, a stvarate mnogo, stvarate često, stvarate uvek, kada naučno radoznali pokušavate da iskoračite, treba da znate, kao što sam siguran da znate, da je svaki vaš uspeh još jedan garant da je naša zemlja slobodna, nezavisna, da sama odlučuje o sebi. Svaki vaš uspeh kojim ojačate i učinite sigurnom našu vojsku je još jedan korak ka tome da odlučujemo sami o sebi i o budućnosti svoje dece. Zato niste samo jedna od preduzeća i zato niste samo skup naučnika koji su se opredelili svojim životom i svojim školovanjem da stvaraju naoružanje, već ljudi koji presudno rade na tome da naša zemlja sama odlučuje o sebi. Vaš prvi i osnovni zadatak jeste da našu vojsku činite tehnološki naprednom, snabdevenom, da je činite dovoljno snažnom, da može da se nosi sa mnogo bogatijim od sebe. Zato i niste obično preduzeće i niste nikakav obični institut, pa ni obični ljudi sa neobičnim zanimanjem. Vi ste ljudi koji su u stanju da od naše vojske učine vojsku koja je u stanju da garantuje nezavisnost, suverenitet, slobodu. Zajednička reč svakog koja se bavi vojskom, da li je inženjer ili načelnik generalštaba, je ljubav prema slobodi. Ja vam se zahvaljujem za naučnu radoznalost, ja vam se zahvaljujem za strpljenje i upornost, za odanost Srbiji i najvišoj i najskupljoj reči slobode. U ime predsednika Republike Srbije i vrhovnog komandanta Vojske Srbije, ja vam čestitam današnji praznik, jubilej, čestitam vam orden koji ste zaslužili i koji sa pravom baš svako od vas može i treba da nosi i želim vam da u vremenu koje je pred nama nastavite da radite baš tako kako jeste. Nemojte da se menjate, ne više nego što morate. Hvala vam još jednom i srećan praznik.